prva opština koja je bila, to je bilo u Dobrom Polju. Jako mesto je dobro bilo, ali eto, nije bilo putevi, nije bilo struje i tako da mladi ljudi su morali da odlaze radi školovanja deca, jer nisu imalo putevi, struje. I tako da su ljudi morali da odu u grad radi života, radi posla, da bi obezbedio decima hranu, sebi i ostalima.